Teniska akademija Todorović organizuje besplatnu letnju školu tenisa. Nešto više o ovoj temi razgovarat ću sa Željkom Todorovićem iz ovog kluba. Željko, hvala na izdvojenom vremenu. Kada je počela ova školica i koliko polaznika imate? Hvala vama pre svega što ste me pozvali. Školica tenisa je krenula pre dve nedelje. Mi svake godine kad smo krenuli sa radom organizujemo besplatnu školu tenisa u zimskom i letnjem periodu. Školica tenisa broji, da kažemo, 15-ak, za sada 15-ak novih članova. Upis je do kraja ovog meseca i nadamo se da će taj broj povećati. Koji su termini treninga? Kada se održavaju? Tri puta nedeljno, ponedeljak, sreda i petak od 6 sati popodne na teniskim terenima u Pirotu. Kom uzrastu je namenjena školica i kako mogu da se prijave? Školica tenisa je namenjena, da kažemo, svim uzrastima, od 4-5 godina pa do 12-13 i deca mogu da se prijave preko Instagrama, Facebooka, kontakt telefona, sve to, da kažem, na našim društvenim mrežama opisano kako to treba uraditi. A šta deca mogu da nauče tokom letnje škole? Deca će naučiti osnove tenisa, osnovne udarce i ako budu želeli kasnije da nastave, to sve ide, da kažem, ozbiljnije. Vaša akademija također organizuje mnogobrojna značajna takmičenja. Koje su neke od narednih koje će biti održane u Pirotu? Tako je, i ove godine smo domaćini međunarodnih turnira, već smo organizovali jedno državno prvenstvo. Do kraja godine nas očekuju, da kažemo, tri bitna turnira za nas. Dva su međunarodna turnira, jedan je u avgustu mesecu, jedan u septembru. To su turniri koji se igraju za nagradni fond od $15,000, gde imamo igrače iz preko 20 zemalja. Takođe, i u septembru nas očekuje još jedan bitan turnir, a to je 14. i 15. septembar, gde ćemo organizovati jedan humanitarni turnir. Taj turnir će biti rekreativnog tipa. Hvala vam. Hvala vam što ste me pozvali.